I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli moj peti dan Vlogmasa na mom kanalu. Da, snimamo peti dan Vlogmasa na mom kanalu, da. I reći ću vam, sutra će biti 6. dan mog Vlogmasa i žurka počinje sutra, da. Biće do 00:00, to je znači do ponoći će sutra biti žurka. Sutra ćemo snimati ko se više napio, da, na TikToku, na mom TikToku, da vidimo ko se više napio, da. Danas moram da idem po sokovima, po Somersby, svašta. Da, ovo je 5. dan kako snimam Vlogmas na mom kanalu, a sutra dočekujete šesti Vlogmas na mom kanalu. Da, i žurka može sutra da tek počne. I ovo je bio 5. dan mog Vlogmasa na kanalu. Pozdrav, čao!